prvo da te udaraju u kameru i samo ovom nam ona radi. Kako ludilo. Gde ste se smestili? Pa u Laksinu Đule, na kraju sam našao neki kamp. I dobar golić, to može da pepamo, da. Ti snimaš? Malo, da. Ti ga nisi vidio? Ne. A isti je kola. Ja sam te video, da. Daj mi sale malo vode. Kabaki da snimate. Snimamo preko kultura. Ja, treba pređemo na drugu stranu zbog sunca. Ajde. Ali nema Samo ne znam gde. da će nas Nema izudaraju. gde, vidiš. Ja.